Nije bitno šta si donela, bitno je da si donela, to je najvažnije. Vidiš kako piše ovde lepo, šta piše? Hajde da nam dobrota postane navika. Kako se zoveš ti? Miljana Mandić. Koji si razred? Peti. I kad si čula za ovu akciju, šta si rekla? Rekla sam da ću da odmah dođem i da pomogu. Jesi rekla mami, tati? Da. Hoću da spremim i da donese. Je li tako? To je za decu koje ne mogu da kupe. Je li tako? Da. Bravo, super.